na totalni remont kod plastičnog hirurga i plastičaru dala fotografiju Ane Korać i rekla je, hoću ja ovako. Pa ne vidim ništa loše u tome. Svako ima pravo sa svojim licem i sa svojim telom da radi što god želi. Ana je prelepa devojka, tako da... A zbog čega tvoju sliku nije odala? Pa zaista ne bih ulazila u to. Svako ima negde svoj ukus i nešto što mu se dopada. Tako da, po meni ne vidim ništa loše u tome. Naravno, želim je brz oporavak. I kažem, opet 21. vek je, nisam ja ograničena devojka koja, da kažem, negde primitivno sagledavam neke situacije. Tako da, što se mene lično tiče, puna podrška. Novinari su je tada upitali, i da li će ovog leta tradicionalno da ide sa tobom u Budvu. Ona je rekla tradicionalno u Budvu, ali ne sa Majom. Ići će u Tursku, valjda sa Aneli, pa možda i do Dubrovnika, a sa Majom više ne. Kaže o Maji sve najljepše, ali nas dve se više nećemo družiti. Pa naravno, pa to je negdje prirodna selekcija, znaš. Šta to znači, Majo? Pa to znači to. To znači to. Svako sa kim treba da bude. Tako je. Svako je sa, ono, ako negdje našao srodnu dušu, da li u prijateljskom, da li u ljubavnom odnosu. Ja, Maja sada htjela da kaže našla krpa za krpu, ali je to sad ovako sročeno. Ne. Znaš, ono, negdje je prirodna selekcija. Čekali, ti si bila sa Slađom prošlog leta, mogu bi neko tada kaže prirodna selekcija. Tako je, ali ja nisam rekao ništa loše. Znaš, bila sam 7 dana i onda je Slađa otišao, ja sam ostao još mjesec dana i moram da priznam, budu mi bilo prošle godine. Fantastično. Tebi naročito, da. Da. Bilo onako baš jako. Tako da, što se mene lično tiče, ne znam što bih i dodala. Ja se nadam da će se provesti fenomenalno. Nisam ovaj neko ko je hejter bilo čega. Svako neka radi ono što ih čini srećnim. I to je to u suštini. Ja ću naravno, kada je odmor u pitanju, od sada birati isključivo negdje ljude koji mogu da mi pariraju u tome, jer mene je jako teško izneti, Darko. U tim stvarima, znaš. U kom smislu? Pa u smislu da ne može meni svako da parira moj energiji, mom načinu života. Znaš, ja ne volim da mene neko mrači, da me neko ograničava. Ne može to svako da isprati. Taj gas, to ludilo, to retko ko može. Ja čuo sam inače da Slađa divlja po ovim ugostiteljskim objektima, da je bila u jednom restoranu u Beogradu na vodi sa Aneli i da je divljala i histerisala konobaru jer joj je doneo proseko, ali bez jagode u čaši. Pa je konobar objasnio da je sezona jagoda prošla. Meni to vidi, što se lično tih stvari tiče, ja ne gotivim te stvari, ja ne volim kada neko ponižava da li neko konobar, taksista, obezbeđenje, direktor, šta god da je. Meni su svi ljudi isti, ja to nikada nisam tako volala. Negde se prema svima ponašam jednako i to su neke stvari koje ja ne tolerišu. Dobro, ti si negde basic, ti si Maja Marinković, ona je Slađa Poršelina. Da, pa samim tim, znaš, ono, nikada nisam koristila taj svoj status za nekoga omalovažim po tom pitanju. Druga stvar je kad sa nekim ja imam lični konflikt, pa onda krećem ono moje, ali... Ovako, sad nekog da omalovažavam po tim... Čekaj, mnogi su mi rekli zapravo da te pitam, da li su svađe sa Makijem, svojim prijateljem? Ne. Ne? Ne. Mnogi su ostali zbunjeni, budući da je on bio taj koji je dopratio Slađu kod plastičara. Dobro. Oni su ovako, okej, privatno. Ona radi kosu kod njega, tako da... Izvinjam se, to ništa može. Ne tražiš da ne uslovljavaš da neko treba da izabere svoju stranu? Naravno da ne, pa ja nisam posesivni prijatelj, ja sam samo posesivno bivša. Dobro. Hajde da se prisjetimo šta se još dešavalo sa Majom i Stanislavom u Beloj kući.